Evo. To je u prošlom čiru. Fuck. Dobar. Si ga senda ili? Jesam, ali previše. Jesam i ja. Baš previše. Sad, znači kada... Manje sam ga povukao, ti ga malo više, ali ja sam ga isto previše. Da. Ali... Noć pun kurac brzina ako ne kočiš ništa. Znaš kako, ali ne ovako. Pa i ja. Ono na zadnje pa prednje ono. Ali bija dobar. I roll guard, on i ulaži, bija dobar. Sam treba ović pun kurac sporije. Živote, pa sve je puno bilo, dosta sam ga dovukao. Je. I onaj zadnji dio, ona dva dropa su bila top. Ne. Prije njega ona kontra mi nije bila dobra. Ja sjebao. Na drvenom dropu. Pogodio sam prednjim kolom onaj korijen. A, Jednilo me malo u desni koja ću pasti. Pa sam izdržao nekako. Ja sam... Dobro je bio. Treba sam brže uleti u ono nakon onoga skoka u šumi. Kao možeš gepat i prođeš između ona dva stabla, gepaš, doli se zakucaš i onda ide wall ride. Znaš šta triba? Šta? A? Prije esa. Šta? Prije esa, brže izvuči. Pusti se brzo. Znam. Zato ti bi izvuči gore. Pusti se malo sporo, ono. Je, bilo je sranje. Teško ga je izvuči. Ali... Šta je pija dobar? Uja. Oh. Sve.